Otvorio bih vam o jednom javnom preduzeću, načeo bih tu temu. Građani već dugo imaju prigovore na cene usluga, na ponašanje menadžmenta tog preduzeća. Bode ga loši SNS kadrovi na nezadovoljavajući način i u pitanju je to plana. Konkretno, direktor ovog preduzeća je Bratislav Ćirić, a kako i gde ga vodi, pa pokušat ću da vam objasnim narodskim jezikom, maksimalno da uprostim koliko je to moguće. Kazat ću vam nekoliko ugovora. Recimo, imamo ovde ugovor o zastupanju, koji Toplana zaključuje sa advokatom. U principu ništa specifično, ali moje pitanje je zbog čega Toplana angažuje advokata ako tako dobro posluju, sa kim se toliko tuže, da njihovi pravnici nisu u stanju da iznesu sve te tužbe i da ih isprate. Onda imamo drugi ugovor. Gradska Toplana ga zaključuje sa web portalom. U pitanju je web portal za agencije, u stvari, za web portale i novinske delatnosti PIN-a. U pitanju je pre svega reklamiranje Toplane. Ja ne znam zašto oni kao monopolista na tržištu osjećaju potrebu da se toliko reklamiraju, da toliko ažuriraju svoj sajt i da toliko novca potroše na to. Meni to nije prirodno. Onda, imamo jednu vrlo interesantnu stvar. S obzirom na to da je najbolje za Pirot iz grupacije jedina grupa koja je imala odbornike u pređašnjem skupštinskom sazivu, kada smo saznali da žele da menjaju krov na novoj energani, nakon samo 10 godina, iako je krov u odličnom stanju, dr. Žarko je poslao zahtev i evo za dostavu informacija od javnog značaja. Evo tog odgovora. A u prilogu, pored toga, imamo i kako su oni opisali potrebne radove koje navodno treba izvršiti. Evo. Kada smo stavili do znanja da bi mi tražili veštačenje i ekspertizu toga, oni su odustali od izrade novog krova i tako smo spasili budžetu i ljudima ovog grada 70.000 eura. Bilo je nepotrebno bačene u sanaciju krova koji ne treba sanirati. Najprostije narodski. Ni krov od borove građe nigde nije propao za 10 godina, kamoli ova čelična konstrukcija sa trapeznim limom i opšivkama. To je nemoguće. E sad, još jedna stvar je meni tako interesantna. Dolazimo do sporta. Ovde vidimo isti direktor. Potpisuje ugovor o zajmu, uzima novac od JKP regionalna deponija Pirot, a pozajmljuje ga fudbalskom klubu Radnički, koji takođe vodi, gde se takođe ubacio. Sad, kako poimanje oni imaju o sportu, mi često ističemo u kampanji, ali sada ću da vam to i pokažem. Najgori primer koga ja mogu da se setim u Pirotu za pranje novca iz budžeta kroz navodni sport je ovaj. Ovo je fotografija sa luksuznog džipa jednog od bivših funkcionera. Ovo stoji na njegovim kolima. Golf klub Pirot. Oni uzimaju 600.000 dinara za 3 godine novca iz budžeta da bi igrali golf. Sport za milionere. Ali to nije sve. Isti taj džip. Evo nalepnica sa druge strane. To je neki off-road klub, pa da kažemo za igranje kolima po Staroj planini. E sad, konkretno ovo vozilo ima stavku u budžetu. Svaka njegova upotreba, našli smo to u budžetu, građanima se naplaćuje 20.000 dinara. Navedeno je korišćenje ličnog vozila. Meni korišćenje ličnog vozila niko nije platio iz budžeta. Nije ni vama. Tako da ovo nije normalno. Toliko o tim njihovim sportovima. I pošto je materijal vezano za Toplanu zaista obiman, evo, ovo je štampana forma revizorskog izveštaja, ja vas time ne bih zadržavao, ali sam izvukao nekoliko stvari koje je revizor našao kao nepravilnosti i koje nisu logične i nisu normalne. Evo, da vam pročitam par njih. Otkrivena nepravilnost.
Preduzeće nije kolektivnim ugovorom kod poslodavca utvrdilo elemente za obračun i isplatu osnovne zarade i zarade po radnom učinu. Prva nepravilnost. Uvidom u ugovore o radu utvrđeno je da isti ne sadrže vrstu i stepen stručne spreme, odnosno obrazovanja zaposlenog, koji su uslov za obavljanje poslova za koje se zaključuje ugovor o radu i novčan iznos osnovne zarade, što nije u skladu sa odredbama člana 33 stav 1 tačke 3 i 10 zakona o radu. A ima tu još nepravilnosti. Recimo, u toku obavljanja revizije utvrdili su da za grejne sezone 2021. na 2023. godinu preduzeće nije utvrdilo maksimalnu visinu prihoda na način propisan članom 4.1 uredbe o utvrđivanju metodologije za određivanje cene snabdevanja krajnje kupca toplotnom energijom. Ima tu još tih stvari, nisu dali obrazloženje za predložene cene toplotne energije. Nisu dali detaljan opis raspoloživih sredstava ili izbora finansiranja za obavljanje energetskih delatnosti. Nisu dali informaciju o procenjenom prihodu od prodaje toplotne energije krajnjim kupcima. Preduzeće u poslovnim knjigama iskazalo potraživanje od kupaca u zemlji na osnovu zaključenih ugovora o poravnanju o odloženom plaćanju duga za isporučenu toplotnu energiju. S obzirom da predmetna potraživanja imaju rok dospelosti na naplatu duži od 12 meseci posle izveštajnog perioda, više su iskazana kratkoročna potraživanja, a manje dugoročna potraživanja u ovom iznosu. Navedeno nije u skladu sa članom 9 i 16 pravilnika o kontnom okviru i sadržini računa u kontnom okviru. U okviru ispravke vrednosti potraživanja od kupaca obuhvaćena su i potraživanja od kupaca, pazite sad, čija naplata nije moguća, jer je zaključen stečajni postupak ili su kupci izbrisani iz registra privrednih društava. Ne postoje, ali oni ih još uvek vode u svojim dokumentima i vode ih kao dužnike. Preduzeće je ranije ispravljena potraživanja koje su naplaćene u toku 2022. godine evidentiralo kao smanjenje iznosa potraživanja od kupaca i povećanje gotovinskih ekvivalenata, a da istovremeno nije smanjilo ispravku vrednosti potraživanja od kupaca i povećalo prihode od usklađivanja vrednosti potraživanja i kratkoročnih finansijskih plasmana, što nije u skladu sa zahtjevima paragrafa 2.52 odeljka 2. Preduzeće u poslovnim knjigama iskazalo potraživanje na ime obračunske zakonske zatezne kamate na računu potraživanja od kupaca u zemlji, umesto na računu potraživanja za kamatu i dividende, što nije u skladu sa članom 16 i 18 pravilnika o kontnom okviru i sadržini računa u kontnom okviru za privredna društva. A to je vezano za član 14 stav 1 zakona o računovodstvu. Dalje, otkrivena je nepravilnost, preduzeće nije izvršilo procenu naplativosti plaćenih avansa za zalihe i usluge na dan 31. decembar 2022. godine. Preduzeće u poslovnim knjigama iskazalo nekretnine, postrojenje i opremu u pripremi. Izveštaju komisije za popis predmeta sredstva se koriste u procesu proizvodnje i isporuke toplotne energije, zbog čega ih treba klasifikovati kao sredstva u upotrebi, a ne kao opremu u pripremi. A za tu istu opremu koja je još uvek u pripremi, oni su iskazali i troškove amortizacije. Bez početka korišćenja nema ni troškova amortizacije. Preduzeće nije uspostavilo internu reviziju, kako je to propisano odredbama člana 82 zakona o budžetskom sistemu i odredbama člana 3 pravilnika o zajedničkim kriterijumima za organizovanje i standardima i metodološkim uputstvima za postupanje interne revizije u javnom sektoru. Znači, nisu uveli reviziju internu, finansijsku, a bili su u zakonskoj obavezi da to urade. I na kraju, preduzeće nije izvršilo popis nekretnina, postrojenja i opreme u pripremi, plaćenih avansa za zalihe i usluge, i rizik koji se tako pojavljuje ukoliko preduzeće ne izvrši popis na način predviđen pozitivnim zakonskim propisima, javlja se rizik od gubitka imovine.
Ja vas više ovim dokumentom, revizijom, ne bih mučio, ima tu još puno stvari, ali ono što mogu da najavim da ćemo kompletno proveriti poslovanje toplane i tu će sve drastično da se menja. Zaista mi je neprijatno da vas dalje gušim tim podacima, ali ima puno rupa i puno nepoštovanja zakona.